Pozdrav svima! Dobrodošli na moj kanal. Zahvaljujem se na vašoj pažnji i jedva čekam da vam predstavim sve što sam vam pripremila za vas. Ja sam Danijela Ivanović, Danči, dizajner interijera i kreativni umetnik. Hvala što ste odvojili vaše vreme da pogledate ovaj video. Dobar dan! Danas ćemo da pravimo jedan zanimljiv kolač, jednostavan, bez ikakvog mešanja, ne mesimo. Za to nam je potrebno 100 g brašna, znači možete i 4 kašike, to vam je 100 g brašna, 100 g griza, 4 kašike griza i prašak za pecivo. Isto tako nam treba mala kriškica čokolade za kuvanje, margarin ili ulje, znači margarin možete, znači da ga istopite malo, jedna kockica margarina, preliv od šljive, vidjet ćete u mojim prethodnim videima ima kako izgleda preliv od šljive, kako se pravi. U ovoj kolač ću staviti i smokve, pošto su srle, mislim sad su zrele, pa ćemo staviti i smokve. Onda možete od gore da stavite, ja sam uzela kiriki mleveni, krupno mleveni, a možete i orase naravno, ili bademe, ili lešnike, šta god vam padne na pamet. Znači, ovaj kolač sam ja izmislila i pokazat ću vam kako se jednostavno pravi. Sipat ćemo jednu posudu, brašno, griz, pa onda ide prašak sa pecivom, sve to lepo pomešati. E tako. I sada to smo pomešali, za to nam je još, znači mora se se pomešati lepo kompletno sve, zato što ćemo to da sastavljamo u tepsiju. Treba nam jedna tepsija i treba nam cedilka. Lakše će biti. Ćemo da pravimo, nije važno koja oblika je. Idemo sada da sipamo malo ulja. Krećemo sa prašnom. Samo da prekrije ovaj sloj. Znači taj prvi sloj smo uradili sa prašnom, onda ćemo da stavimo preliv od šljiva. Bilo koji džem, možete i džem neki koji imate, možete neki kompot. Možete
idemo sada malo čokolade za kuvanje od gore. Nastavljamo sada sa brašnom. Ćemo staviti rikija. Dovoljno sladak, tako da ne treba nama uopšte neka slatkoća. Mislim, ne trebamo šećer. Thank you.
prelivo šljive izuzetno lep i ukusan i može da stoji u frižideru više od skoro 2 godine. Znači, 2 godine sam ja držala i nije se pokvario u frižideru taj preliv. I naravno, to je napravljeno od pulpe od šljiva, dok kad se pravio džem. Sada sipite ulje ili istopljeni margarin. Sipati vode malo, znači da malo operete teglu. Znači u teglu sipajte. Ringlu na 250 stupnjeni da se zagreje. Dobro, stavljamo smokvice i ovaj deo daje. Naravno, sada stavite opet od gore. Kiriki ili mleveni oras. Jednostavni kolači. Idemo da ih ispečemo sada. Evo da vam pokažem kako su ispali kolači koje smo napravili. Veoma brzo i jednostavno. Jako su ukusni. Pogledajte. Nisu mnogo mekani su. Mogu da stoje i po 2-3 dana. Samo pokrite ih. Probajte, napravite slične kolače, napišite mi recept ispod ovog videa da vidim šta ste stavljali i kako vam se čini. Sve vas voli i pozdravlja vaša Danči. Ćao! Hvala vam na gledanju. Ako vam se svidio ovaj video, ostavite like i komentar i kliknite na subscribe, koji je besplatan, za još mnogo dobrih sadržaja.
Prilikom subscribe-a obavezno kliknite na zvonce, jer ćete tako jedino biti obavešteni kada izađe moj novi video. Ako vam se sviđaju samo ovakve moje ideje, pretplatite se dole u opisu na moj drugi kanal sa samo takvim sadržajem i idejama. Do sledećeg videa, sve najbolje i pozdrav! Ćao!